Mogu da budem i pola šumske jagode. Iako ima stotine hiljada pratilaca na društvenim mrežama, Saša Kovačević izbegava da ih koristi za bilo šta drugo, osim za promociju svojih pesama i spotova. Twitter mu je naročito mrzak jer smatra da okuplja ljude koji prevashodno iskazuju mržnju. Kad god sam imao prilike nešto da pročitam na Twitteru, to je uglavnom bilo nešto u negativnom kontekstu. Verovatno ljudi sa mnogo nekih možda problema ili kako već imaju potrebe da konstantno iznose neka svoja mišljenja, a da ih pritom niko ne dira, tako da sam provalio da je mnogo bolje i lakše da se ta ikonica možda izbriše sa telefona. Ljudi koriste Twitter da ga prozivaju za različite stvari, ali su počasnom građaninu Zemuna zapali za oko komentari koji se tiču njegove visine. Zato što ljudi uglavnom, i ako im nešto smeta, gledaju da traže bilo šta kao da sad, ok, lepa pesma, ali je kao metar i šumska jagoda, znaš, recimo. Fotografije, recimo, kad okačim, da, kao, recimo, super je napravio figuru, ali je kao, znaš. Razumem te ljude i ukoliko oni žele da neku svoju sujetu zadovolja time, eto, mogu da budem i pola šumske jagode, njenih problema, ako je njima lakše. Zamolili smo Sašu da za Mondo reši tu misteriju koja se stvorila oko njegove visine, koja je ujedno najtraženija informacija o njemu na internetu. Jer Google nema precizan odgovor, nudi različite podatke, od 177 do 186 cm. Ne znam šta bih ti iskreno rekao. Ljudi imaju pravo da misle koliko god želiš da si visok. Okej, je to, samo nam konačno reci koliko si visok, stvarno. Ja sam visok 1,80 m i to je moja visina koju ne menjam, iskreno. Bez štikli. Da, bez štikli. Za razliku od komentara na Twitteru, u inbox na Facebooku mu stižu samo lepe stvari. Obožavateljke ga pitaju o njegovim nastupima i traže da ih oženi. A za Twitteraše ima jednu poruku za kraj. Sve ti Twitteraše pozdravljam. Šalju poruku. Ljubim vas puno i budite mi dalje tako raspoloženi i... Za Mondo TV, Marija Atanasković.